Ja sam patio. Za kim, Nešo? Iju, za kim nisam. Čovjek je motivac. Strašno. Pa, ja pogledam film od sumraka do svitanja i zaljubim se u Selmu Hayek i onda tako sanjam kad ću ja da porastem. Da, koliko će onda on imati godina? Da snimaš kako film. Kako ja da stignem do Hollywooda? Da li si upoznao neku iz tih tvojih snova? Ajde sad. Pa nju nisam. Dobro, nju nisi, ali neku drugu? Pa mogu, ova kako se zove, najljepša žena na svijetu, glumica. Monika Bellucci. Monika Bellucci. Upoznao si je? Nisam je upoznao. A ja te pitam koga si upoznao, kao da jedan. Koga sam sve bio zaljubljen. Ja te pitam koga si upoznao od tih tvojih virtualnih ljubavi. Znaš kako, kad sam bio mlađi, dosta mlađi... Dobro, bio mlađan, momak. Ja sam jednostavno imao poseban neki ukus za žene. Recimo, od naših... Od naših, da kažem sa ovog podneblja, neću da bude samo Srbija i šta dobro, ja znam. Dobro, dobro, Balkan. Pazi sa što Kaliopi, čuj. Nije Kaliopi, ona je stvarno, ona oduševljava glasom i njenim sposobnostima. Ali recimo da sam kao klinac bio ludo zaljubljen u pevačicu Novih fosila. Kako se zove ta žena? Sanja Doležal, je li tako? Da. Ja sam patio, tad sam bio u osnovnoj školi. Ona je onako baš prava lutkica, ono, plava kosa, mio pogled. Ja sam nju obožavao. Obožavao, ne, meni je bila sinom. I danas mi je jedna od najlepših žena koje sam ikad vidio. Iskreno, da, dobila da, baš sam odgovor. Baš sam bio onako, čak sam i peo njene pesme. Mada mi se nije sviđao taj pravac, ali eto.